Dobar dan svima, drago mi je zadovoljstvo da mogu da vas pozdravim u moje lično ime i u ime grada Pirota i da izrazim veliko zadovoljstvo što smo danas potpisali ugovor koji znači početak izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda za grad Pirot. To je veliki dan za Pirot, to je dan koji smo dugo čekali i bio bih slobodan da kažem da je to veliki dan i za Srbiju. Mi ćemo posle realizacije ovog projekta biti grad koji ispunjava, siguran sam u to, sve ekološke standarde koje ispunjava grad ove veličine u EU i u Evropi. Mi smo grad koji smo u proteklom periodu dosta uložili u projekte ekologije i projekte infrastrukture. Da vas podsjetim da smo pre 10 godina sagradili modernu sanitarnu deponiju za okrug Pirot, gde nam je takođe EU dosta pomogla. Uložili smo negde oko 5 miliona eura, od toga 3,5 miliona eura je uložila EU. I razvijamo još niz projekata vezanih za ekologiju i za deponiju. Uvodimo primarnu separaciju, zajedno sa Ministarstvom zaštite životne sredine smo izgradili objekat za sekundarnu separaciju, a nadam se da ćemo vrlo brzo potpisati ovakav ugovor sličan sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj vredan 7,5 miliona eura za novo telo deponije, za kompostanu, za nastavak izgradnje deponije i za biogas. Konkretno ovaj projekat vezan za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda je vredan blizu 16 miliona eura. Pored samog postrojenja izgradit će se i linija za mulj i za solarno sušenje mulja koje će završiti u pomenutoj kompostani kada ona bude izgrađena. Modernizovat će se deo sistema vodovodne i kanalizacione mreže i bit ćemo zaista grad što se tiče ekologije, kao što sam već rekao, po evropskim standardima. I ono što je veoma bitno, čista voda će se nizvodno od Pirota ulivati u grad Pirot, u Nišavu. Čisto zbog možda ministra i podataka i zbog ljudi iz KFE-a reći ću da je grad Pirot po vodosnabdevanju jedan od najboljih u Srbiji. Imamo, što se tiče grada, 100% pokrivenosti teritorije urednim vodosnabdevanjem, kada uzmemo i sela 92%, što sredstvima iz KFE banke, što našim sredstvima, negde oko 6 miliona eura je u proteklih 10 godina uloženo u modernizaciju vodovodne mreže. Kada je kanalizacija u pitanju, imamo negde oko 98% pokrivenosti kanalizacijom grada, a kad uzmemo iz sela 82%, 35 km nove kanalizacijone mreže je sagrađeno u proteklim godinama i da vas podsjetim da smo uključili u kanalizacijonu mrežu selo Poljska Žana, Krupac, Izvor, Gradašnica i da smo izgradili dva mala postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Tako da ove podatke sam rekao da bi ljudi u Pirotu videli kolika je pomoć EU, koliko je pomoć našeg budžeta, da bi ljudi u Pirotu živjeli na ekološko prihvatljiv i zdrav način kao svi građani u Evropi.